They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Окей, let's go to the chat, svima i dobrodošli svi nazad na moj kanal. Ja sam Nad, imam me tu danas sa jednim običnim videom, nakon 500 miliona neobičnih videa na mom kanalu. Neobičnih. Ovo, danas sam odlučio da vam radim jedan video gde ovako samo nešto sa vama diskutujem, bla bla bla, uglavnom tako. Rekao sam vam na Instagramu da mi pišete pitanja za ili, pošto eto, očigledno samo ja nisam to radio od svih youtubera, ali jesam. Nekada davno, kad se to još zvalo ko bi radije ili šta bi pre. Znači, tada sam ja to radio, ali sada, ovaj moderni trend, ja stvarno ne znam, ja sam i dalje ostao u onom što nije toliko moderno i radim nešto sve svoje i sve drugačije. Mislim, ne znam šta stvarno, kažem, uglavnom sad sam odlučio da radim. Ili postavljali ste mi pitanje na mom Instagramu, ako me ne pratite na Instagramu, zapratite me sada. I uglavnom, da, to je to, sad ću vam odgovorim na ta pitanja, obavezno ostavite like ukoliko vam se dopadne ovaj video. I prijavite se na moj kanal, zašto je bližo 100.000. Imam osjećate, ja kad pređem 100.000 jednog dana i kad budem otišao još dalje i kad onda budem gledao ove videe i bio u fazonu kako u svakom videu govorim 10.000, još 9.000, još 8.000, bukvalno ću smijeti sam sebi. Ali, nema veze, ja sam uzbuđen zbog toga, mi možemo pređemo. Znači ovako, jako puno pitanja imaju vezano za serije i ja sam bio u fazonu kao uje, ljudi mene vezuju sa nečim drugim osim sa serijama, ali nema veze, aj sad odgovaram. Uglavnom, prvo pitanje je Dan sa Taylor ili Nedelju dana sa celim Elite castom. I sada, ovo je jako bolelo, prvo to mi je postavio drugo koji zna da je to jako, jako nešto teško za mene izaberem. Ali, ja... Zamisli sad, imate jednu Taylor ili ceo Elite cast. I koliko imam? Dan. Jedan dan. Iskreno, moja ljubav je mnogo, ono baš na svemirskom nivou za Taylor Swift, tako da bi izabrao u ovom slučaju Taylor Swift, ali eto, još jedan razlog jeste zato što Elite cast, znači ima tipa 10-12 glumaca i ne bi se svima mogao da provedem dovoljno vremena kao što bi mogao provedem sa njom za cijel jedan dan, tako da, Taylor. Bio tužan sa milion suba ili imao nas 100.000 suba i bio sretan. Glupo, znam, nije glupo zapravo, stvarno jako zanimljivo, kao što primetite, meni toliko nije sad nešto kao jako stalo do subscribera, ovo ono, što sam, ja sam primetio da jednostavno ništa ne govori, znači neke osobe mogu imati i po 300, 400, 500 hiljada subscribera i da nemaju nikakve preglede ili šta i da ja tipa sa 90 hiljada imam jače preglede od njih. Meni ono što je bitno jeste da imam pregleda bar ono, bar trećinu ili pola od mojih subscribera, a što imam uglavnom u poslednje vreme, tako da hvala vam i pre bi izabrao 100.000 i da imam vas. Ovo je isto bilo jako teško, znači, uff, imamo koncert života Taylor Swift ili da glumiš glavnog lika u omiljenoj seriji. Slušajte ovako, ja kad bi virao da glumim glavnog lika u Elite, njen koncert ili glavni lik. Iskreno, ako ćemo ovde sad više se orijentišemo na mene kao moju budućnost, pre bih izabrao da glumim u seriji, zato što to stvarno od malena volim i to sve. A i koncert, jeste koncert sve savršeno, nevjerovatno, ali mislim za koncert bi imao vjerovatno još prilika i sve to, tako da u ovom slučaju, eto, malo pre sam izabrao Taylora, ali u ovom slučaju bih izabrao da glumim u glavnog lika u mojoj omiljenoj seriji. Slava ili bogatstvo? E sada, pošto ne znam u kom smislu osobe misli bogatstvo, ali ajde da nagađam da je to vezano za pare. Slava ili bogatstvo, ono što bi ja iskreno više voleo jeste slava, zato što sam od malena ovog bio tako pozorom kao ima bina, ima da me gledaju svi ovo ono. Doduše, jednostavno slava sa sobom povlači bogatstvo i redko koja osoba koja je poznata nema i bogatstvo, ali ako misliš na bogatstvo kao emotivno ispunjeno bogatstvo osobe pored sebe i sve to, to je onda već druga priča, ali ovako u ovom slučaju onda biram slavu. Brestvica ili trešnje? Ne znam ko je trešnja, ali ja više volim da slušam Brestvicu i prijam jako njen glas, tako da Brestvica u ovom slučaju. Old school music ili novo komponovana, obožavam te. Ako, hvala ti puno. Ako me pratiš, znaš da sam uvek onako kao taj... Znate kao, u početku su me ono srednje škole, dok se još nisam sa svima poznavao, bili su svi u fazonu kao, ne, mainstream muzika, ovo ne, samo to slušam, ne samo ovo. Mislim, i dalje neki to misle, ali kao, da, novo komponovana muzika mi mnogo više prija. Ako ćemo pričamo o staroj muzici, znači ima toliko pesama iz 2000-ih i 2010-ih, ono sa početka, koje mi tako odgovaraju, koje tako volim i u autu, bukvalno volim da raspalim i onda da lupam ovako po volanu dok vozim. Znači danas se to upravo desilo kad se vraćao iz Novog Sada, tako da, da, mislim, jednostavno, novija muzika, zato što
je meni bliže. Ludi izlazak ili Netflix and chill night kod kuće. S obzirom da smo sad bili u fazi, da smo bili zatvoreni jako dugo i da sam konstantno stalno bio na Netflixu i chillovao na Netflixu, kako te kažem, ja bih pre izabrao sada ludi izlazak, zato što mi jako fali izlasi, jako mi se ide negdje na stranu muziku, niče elektropop, thank you, next, teće mi pusti moj Taylor, ja malo izbacam i sve to, tako da, ludi izlazak. Ludi izlazak. Uskoro ima tura. Znači ovako, Kiara ili Sara iz Outer Banks. Pošto vam još nisam snimio video za Outer Banks, ali gledala sam je već dva i pol puta, bukvalno. Seriju, me nervira kosa. Čekaj. Jako volim, skroz mi je drugačija i priča serije i sve to, i jako mi je ono, wow. Od njih dve, mislim, to možete vidjeti u tom videu kad ga budem snimio, ali Sara mi je jednostavno, mislim, prvi put kad sam odgledao bile su mi jednake, drugi put Sara mi je kao lik generalno u toj seriji bukvalno najbolja, tako da ono. Rap ili lover, rap ili lover, rap ili lover. Već 100.000 puta sam rekao rap, lover, rap. Luna ili Sneža, Luna ili Sneža, Luna ili Sneža, Luna, Sneža, Luna ili Sneža, Luna ili Sneža, Luna. Luna ili Sneža, Luna ili Sneža, Luna ili Sneža, LUNA! Reputation, mislim ona kao, šta vam kažem, mislim s ovim je crno-bela što dovoljno govori Reputation, ono je ploča ako vidite, ako ne vidite, sve, mislim imam i Lover ali Reputation. Ovo je pitanje, pantalone ili trenerka, bukvalno ni jedno ni drugo, farmerke, znači slušajte me ovako, ja znam da sad vi, ako slušajte ovo, svi konstantno krstite, zašto? Zato što su trenerke tako udobne, zašto pantalone nisu tako strašno neudobne kao farmerke, ali vi zna, ja bukvalno imam osjećaj kao sam ja rođen u farmerkama, pošto ja ne izlazim iz farmerke, do duše trenutno nosim ovo, zašto spavam u tome. One Direction ili solo karijere? Solo karijere, zašto? Zato što dok su bili u bandu, svi su morali oguraju isti stil i sve to, iako nekim od njih nije to toliko stajalo, do duše nije se to toliko primjećivalo, pogotovo za mene koji nisam bio neki fan, ali sad kad imaju solo napokon možete se odlučiti za jednu, dve, tri osobe koje će vam sviđaju, zašto su svi otišli u različitim pravcima, meni trenutno najviše, mislim ja najviše volim Zayna i najviše mi odgovara njegova muzika, ali i Harry je, znači ono kao baš super odličan, Niall isto također, ali Luija i Liama najmanje slušam iskreno. TikTok ili Instagram, ja kao, toliko ljudi vređa TikTok da je tako glupa aplikacija ili bilo šta tako. Vidite ovako, ja mislim da trenutno u svijetu ne postoji gluplja aplikacija od Instagrama. Više niko ne koristi, znači bukvalno Instagram je propao, Instagram je sam sebe uništio svojim glupavim update-ovima i tako to je jednostavno i dosadan je. Na TikToku ljudi pokazuju svoje mišljenje, mislim to mogu i na Instagramu, ali su na TikToku ljudi dosta kreativni i jako mi se sviđa šta sve mogu da radi i kakve challenge mogu da izmisle i kakve plesove i sve to jest da su to plesovi kao roboti što bi ljudi rekli ono kao to nije ništa. Ali bukvalno mene boli uvo, kao zanimljivo je da gledate i da učite ili neke bilo kakve prankove, bilo kakve ideje, gledate šta ljudi rade, kao šta prave, stvaraju jako, jako dobro, tako da TikTok definitivno. Plus je jako smiješno u nekim momentima, jeste u nekim jako cringe, ali je jako smiješno ovako. Na pitanje Novi Sad ili Beograd, pre 3 godine, tačnije i pre 2 godine, bi vam odgovorio skoro drugačije. Ja sam, iako sam krenuo u srednju školu u Karlovci, što je onako bukvalno blizu Novog Sada jako, a uvek sam obožavao Beograd, bio sam u fazonu, jes Beograd, svaki put kad idem u Beograd budem najsrećniji na svijetu. Slušajte me ovako, posljednjih godinu dana, ne znam da li sam jednom otišao u Beograd, više me ništa ne privlači u Beogradu, niti imam nešto kao osobe tamo sa kojima provodim vreme ili sa kojima se družim, imam par njih, ali ništa, to nije tako specijalno. Prevelike nikad nisam naučio se snađem u celom Beogradu, osim na određenim delovima, zašto kao stalno sam išao jedno te isto. Novi Sad je lepši, čistiji, ljudi su prijatniji, lepše organizovan, samo jedva čekam da živim u Novom Sadu, zato što kao kad krenem na faksi, budem išao tamo studiram, morat ću se preselim, tako da. Ovoga pitanja, kineski ili španski, izvini ako sam pogrešio, ali mislim da si ti upisao kineski, a trenutno uči španski. Evo ovako, da, pre 4 godine sam bio jako hajpovan za to da učim kineski, zato što je to nešto skroz drugačije. Evo sad sam završio, gotovo i maturski i sve. Španski sam zavolio zahvaljujući serijama i zahvaljujući muzici i trenutno, evo sad kao iz ove pozicije, trenutno španski. Zašto? Zato što mi je lepše zvuči jezik, zato što mi je zanimljivije i zato što kao pre bih išao u Španiju, iako smatram da je kineski mnogo bolja i pametnija opcija, zašto je kineski jezik budućnosti, kineski će za koju godinu biti bukvalno kao engleski, tako da. Veliki pozdrav za ovu osobu, zato što se vidio da tačno prati moje videe, znači da provedem jedan sat sa Anatolijem Moskvinom ili da provedem jedan dan sa Makemijem.
S obzirom da Anatoli Moskvin, ako ste gledali moje stare videe, bilo je to u videima, tačni stare od pre nedelju dana, Anatoli Moskvin je to radio na leševima, ne na, na živim ljudima i iskreno prvi podnevao bojem sa njim nego sa psihopatom koja muči ljude i to sve radi dok su oni svesni, dok ono... Da, uglavnom ako znate šta je radio McCammy, ako ne znate, gledajte moj video, tako da izabrao bi Anatolija samo zato što nema stvar za muškarce i nisam leš, tako da. Imamo jednog lika koji također zna mene dobro, očigledno. Cruel Summer ili Miss Americana and the Heartbreak Prince. Kao što znate, ako znate, moja prva stan pesma sa Lover albuma je bila Miss Americana and the Heartbreak Prince, ali vremenom kako smo išli sve dalje i dalje, Cruel Summer je prestiglo to, iako uopšte nije ni jedna ni druga kao najbolja pesma na albumu, već Cornelia Street i Afterglow. Cruel Summer mi je trenutno, pogotovo zbog ove faze, sad, leto, toplo vrijeme, znate kao kad budete u autu, ono, and it's new, the shape of your body is blue, coming home from the bar, oh, said I'm fine, but it won't. Imati zabranu svih koncerta u svetu do kraja života ili da ti otkažu koncert, Taylor, ali možeš na sve druge imati zabranu svih drugih koncerata na svetu, zašto kao ne imam i veće želje osim da idem na njen koncert i kao kad bi mogao da izaberem još neku osobu, tipa otišao bi još na koncert od Halls i ono, ostalo mi ništa nije toliko bitno, ali ako bih jednom otišao na koncert Taylor, to bi mi bilo dovoljno, nažalost, to je trebalo se desiti za 16-17 dana, ali neće se desiti, zašto? Zato što je sve otkazano zbog korone i... They ask you how you are, you just have to say that you're fine, when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Tvoj content pre ili sada? Vidi ovako, mogu samo ti kažem jednu stvar, znači sad. Ja sam kao mali odrastao na novinama Bravo gdje sam čitao poznatim ličnostima, živim na serijama, bukvalno gledam serije i ovo sam sad ubacio kao malo te strašnije priče, vidite ovako. Ovo je nešto što sam ja skroz onako upoznat sa time, obožavam to, prija mi. Kad sam skontao da to krenem da snimam na YouTube-u i kad sam vidio da se ljudima sviđa, onda sam bio još srećniji, još zadovoljniji, tako da sada content, ja mislim da ja nikada u životu ni na jednom kanalu do sada nisam imao bolji content i smatram da je stvarno jako dobro i jako zanimljivo za sve. Stefan ili Damon, Stefan ili Damon, Stefan ili Damon. LUNA! Slušajte ovako, za to možete da odgledate posljednji video, znači uskoro ono za dve nedelje tipa izlazi reakcija na posljednju epizodu, tako da to možete odgledati da znate jednostavno Team Stefan ili Team Damon šta sam ja. Taylor Swift ili tvoji prijatelji? LUNA! Mene jako često to prijatelji radi i onda budu u fazonu kao nije, jel bi ti tipa prodao mene da budeš jedan dan s Taylor Swiftom ono. I šta ja njima tu da kažem? Mislim, ne mogu im reći da, zašto će se naljutiti, iako stvarno mislim da, ali ono. Baka Brasa ili Janko, skoro sam vidio neke videe na TikToku Janka što mi se ne sviđa jako, tako da kao, mislim ja razumijem da je to sve sprdnja i da je taj njihov content kao ono, e mi se zezamo, mi smo opušteni, mi smo slobodni ovo ono, ali za nešto stvarno postoje granice, tako da u ovom slučaju bi prirekao Baka zato što ima i dosta, kod njega se iskreno jako vidi i njegova inteligencija i sve to i uvek kad priča inteligentno, tako da kao mislim da bi rekao Baka, da. Biti vampir ili veštac? Znate kako, vešci imaju neke magije, vampiri... Da, sad kad razmislim, nikad s tome stvarno nisam razmišljao, ali veštac njima je mnogo lakše. Iskreno sad kad uporedimo Kaja i tipa Stefana, Kaju je mnogo lakše nego Stefanu, tako da... Kaj. Ne Kaja, nego veštac. Ariana Grande ili Camila Cabello? Ovo može kao da iznenadi mnoge od vas, ali Camila Cabello... Definitivno, prvo mislim kao, hoću da kažem, kao osoba, definitivno Camila. Muzika, Camila ekstremno, mislim ja znam da će vi svi sad biti u fazonu kao, hej, Havana Senorita, ne može se porediti sa Seven Rings i Thank You Next. Okej, Havana i Senorita ne mogu se porediti sa Thank You Next, ali ni Should Have Said It, ni Dream of You, ni Feel It Twice, ni Consequences, ni Something's Gotta Give, ne mogu da se porede, znači to je na ovom nivou naspram tipa pesme kao što je In My Head ili bilo što tako da je što se tiče muzike i svega Camila. Ne znam što više vam kažem, u ovom videu bukvalno neću vas smaram jako puno, tako da ako vam se vide obavezno ostavite like i prijavite se na moj kanal, možete pogledati najnoviji video na mom kanalu ili ovdje nemam pojma koji će biti, tako da, uživajte, a mi se vidimo uskoro.